društvo. Evo me u kombiju, idem danas da vidim šta ću sa diferencijalom. E sad, da vidite kako to zuji. Pogledajte, idem 50. Već se prilično čuje. Ali gledajte kako ubrzavam. Evo 60. 70. 80. Mnogo manje se čuje, ali evo 100, a 110, boga mi dobro, 120, ne sme više kiša pada. I čujte, kad pustim, dodam gas, pustim gas, ok, sad je na 100, tako da nije toliko očigledno, malo ću pustiti, pa ćete vidjeti razliku. Kad puštam i dodajem gas, evo ga ovako 70, tu je negde najjače. Ovo je zvuk bez gasa, a ovo je s gasom. Bez gasa, s gasom. Negde stati pa ću kameru staviti malo nazad, tu gde se najjače čuje, da vidimo kako to bruji. Sam istraživao. Evo, doterao sam ga u garažu, podigao gore na dizalicu. Vrtim, gledam gde bi to moglo da zuji. I sad, problem je što u diferencijalu i da kupim nove ležaje koji koštaju oko 300 eura, pitanje je da li ću imati određeni zazor. Zazor između glavnog onog tanjirastog zupčanika i onog malog konusnog koji naleže jedan na drugi, i onda bi bilo problem ako ima previše lufta, treba taj luft smanjiti. Postoje neke određene platne koje se podmeću, niti ja imam te platne, niti znam koliko treba zazor da bude. Ok, našao bi ja to neke podatke na internetu, ali kad sam pitao mog majstora u Srbiji da radimo diferencijal, on kaže, a, ma može, semerika, nemoj diferencijal, na. Svi beže od toga. Verovatno to onako nije baš za frkancija. Ipak tu su velike opterećenja, mora biti određeni zazor i sve to mora biti cakom pakom. Pa i ja se nekako pribojavam. Našao sam neki za 300, 350, 400 eura, 500, polovni, sa malo pređenih kilometara, garantuju ljudi da su dobri. Pa možda bi ceo diferencijal zamenuo. Ali sam danas sam ovde. I tišina. I sad slušam zadnji ležajevi. Moguće da su i zadnji ležajevi. E sad, probaću da skinem točak i da vidim onda da li se nešto čuje. Kad bi mogao otkačiti poluosovine, a onda okrećati samo točkove, onda bi bio siguran. Ovako, okreće se to, sve to malo nešto zuji, ali mi se čini da zuji i zadnje ležajevi. Razlike naspram prednjih. Evo, sad ću vam pokazati. Evo prednji. Čujte. Čuje se samo neko šuškanje. A to je verovatno kočnica. Čujte ovaj drugi.
to sam pločice po disku se čuju. A pogledajte zadnji. Čuje se i kočnica malo. A čuju se malo i ležaje. Evo ga iznutra. Ali možda se ovde čuje. Na diferencijalu čujte. A meni se čini ovaj. Ili sve pomalo. Muka. Problem muka. Nije to muka promenut, problem je što to košta. A ja ne bih hteo da ulažem neke ogromne novce. Idem da vam pokažem još nešto. Vozeći ovih dana, primetim, to jest, od kako sam ga kupio, ali sad je sve nekako primetnije. Ili ja više obraćam pažnju, upoznao sam malo više taj kombi i čujem sve živo. Čujem zapravo šta je problem. Kad dodam naglo gas u prvoj, čak i u drugoj brzini, dešava se da nešto zatrese. Ja sam mislio to je kardan ili tako nešto. E sad, malo sam gledao i na internetu i onda skontam da jedno nisam proverio od svega. Ima tih određenih nosača, diferencijala, svega. Jedan nosač nisam proverio i sad sam ga pogledao i čini mi se da je loš. Idemo da ga skinemo. Neću ga danas menjati jer nemam drugi, ali da skinem, da ustanovim definitivno da je to njega. Ako jeste, i njega ćemo menjati. Ajde da vidimo gde se nalazi. Pogledajte. Ovo je kardan i ovo je menjač. I tu ispod menjača, zapravo nosač menjača, pogledajte, ovo ovde je nosač menjača koji se na ovo kompletno kućište oslanja i ima dva šarafa koji se zavrću za menjač. I unutra ima guma koja mi se čini otišla. E sad ćemo mi skinuti taj nosač menjača. Prvo moram skinuti ovu plastiku. Ne bi ih morao, ali pogledaj, ovako ovi limovi, to hoću da vidim da mi ništa ne zvrnda, tako da skinut ću ovaj, što kaže, šuc pleh, pa ćemo da vidimo kako izgleda od dole. Pogledaj, menjač motor, suvo kao barut, ali nosač nisam siguran. Treba mi dve 13-ke i dve 17-ke odvrnuti. Verovatno bi trebalo i malo menjač podupreti. Ipak je ključ 16. Nije 17. Pogledajte, zanimljivo, potpuno ispravno. Hajde, nek je to dobar znak da ne moram kupiti novo, ali sam se nadao da je u tome problem.
Ništa, idemo to vratiti nazad. Društvo, masan sam duši. Rešio sam da to istražim kako treba. Skinuo sam točkove, skinuo sam klešta sa pločicama i sada su ostali bukvalno samo zadnji ležajevi, te poluosovine i diferencijal. Čak sam i kardan otkačio. Ipak je diferencijal. Mislio sam da nekako. To se zvuk se prenosi, teško je odrediti tačno gde se čuje. Pogotovo kad se vozi. Da li je levi, desni ležaj, da li je napred, nazad. To treba, što kaže, dobro uvo da bi tačno mogu da locira. Često to zna da prevari. Ali, sada više nema prevare. Sada je definitivno šta je. Sada ću vam pokazati. Lepo usput sam proverio kočijove pločice. Pogled ima skoro 10 mm, što je odlično. Disk nije toliko potrošen, ima mali zubić, ali to je ništa. I čujte sad. Čuje se, ali ne tu. Čujte ovo. Na diferencijalu. Evo da ništa. Malo ovaj češe ovaj lim, ali to ništa nije. Evo ga drugi. Isto tako. Očistio sam klešta. Pogledajte. Pločice ko nove. Amortizere neko menjao. Čujte. Rekao bi tu. Ali ne. Gledajte. I to čini mi se ovde napred. Čujte. Nije ovi ovde, nego taj tamo. Nema mi druge nego skinuti diferencijal, tako da danas ću skinuti diferencijal. Ima 4 šrafa, ako se ne varam. Poluosovine će same valjda ispasti. Bar se nadam. Isto ću nešto podmestiti ispod, pa polako spuštati. I verujem da će to ići tako. Relativno lako. Problem je što je on ekstra težak, a moje ruke slabe. Nešto me zglobovi muče, ali okej, skinut ćemo nekako. Naravno, pre skidanja moram da ispustim ulje. A prvo da vam pokažem kako je ulje bilo ono što smo prošli put izvadili, nisam ga bacio. Ostavio sam da se secuje, da vidim da li će biti nekih opiljaka. Pa sad ću vam pokazati šta ima na dnu. Evo, pogledajte ovde u kanti. Sad se secovalo. Pogledajte ovo. Sve ono crno tamo, što se sliva, to su neki opiljci. Fini, što kaže, nije nešto krupno, ali sve je to nešto potrošeno, a to su ti ležaje. Idemo da bacimo ovo ulje, malo operem kanticu i da vidimo šta će u ulju biti. Evo, vozio sam 2 dana, 3, da vidimo da li će sad biti išta unutra. Fino je, čisto. Društvo, napravio sam haos. Evo nas u drugom danu, juče, nisam mogao da snimam, haos posla sam imao, a posao i snimanje ne idu zajedno. Skinuo sam diferencijal, skinuo sam pola kardana i skinuo sam diferencijal. Toliko sam se namučio, 2-3 sata sam radio non stop da bi skinuo diferencijal, da bi skinuo poluosovine, a da ne skidam sa onih krajeva nego tu kod diferencijala. Ajde vam pokažem šta sam napravio i šta ćemo danas nastaviti da radimo. Evo ih, pogledajte, diferencijala nema, poluosovine štrče ovde. A diferencijal i delovi su, što kaže, na stolu. Hoću da vam kažem, ako morate ovo da radite,
samo u tom slučaju radite uz pomoć nekog stručnjaka, inače sami 100% neće valjati. Šta je zapravo? Crko je jedan ležaj, nije skroz crko, ali brumi, bruji i zbog toga je taj problem što sam imao. Trebalo bi to sve komplet izmenjati. Ali šta je zapravo problem? Komplet semeringa i ležaja košta 320 eura. Ajde i da kupim to, nije problem. Nego posle, samo to podesiti. A podesiti je da nema lufta između jednog i drugog zupčanika u tom pogonskom, konusnom i onom tanjirastom. Tu ne sme biti lufta, zapravo mora biti određeni luft. Ali to postići je prosto nemoguće. Moguće, naravno, ali ovako na brzinu i bez ičega nemoguće. Postoje neke platne koje su različite debljine i trebao bi da imam, to je ako neko zna kako se podešavaju ventili na stojadinu, bukvalno kao platne za podmetanje pod ventile, tako isto je i ovo. To su kao ringovi, sad ću vam pokazati, ovako, prstenovi, koji su određene debljine. I to sad treba podmeštati da bi se to upasovalo, da bi taj zupčanik, pa pokažu vam i to, da bi ovaj zupčanik legao na ovaj. I da bude, što kaže, pod određenim uglom, da to sve štima. Ako to ne štima, džaba posao. Ili će imati lufta, ili će biti prenapregnute, pa će to spržiti te zupčanike kad budem vozio, pregrevaće se. Tako da, ja sam rešio da promenim samo taj jedan ležaj, a on ne utiče na ovo što sam do sada pričao, i promenit ću sve semeringe i ulje i mislim da će to biti dobro. Nije idealno, što kaže, nije obnovljen kompletan ovaj diferencijal, ali funkcionisat će. E sad, idemo ta kućište, ovde videli ste nema kućišta na stolu, kućište sam već pripremio, idem da ga odrđam, što bi rekli, da skinem svu rđu i da ga ofarbam da bude kao nov kad ga sredimo. Idemo to da s nekim posebnim alatom da to očistimo, pa ćemo farbati. Evo ga, društvo, zaštitio sam, pogledajte. Tu gde dođu ležajevi, da ne bi ulazila farba. I sad ćemo sa sprejom koji je namenjen za tako nešto, za zaštitu metala, direktno može na rđu da se nanosi, ne treba ništa i odlično drži. Jeste malo skup, ali s njim ćemo da ofarbamo.
Ostat ćemo da se malo osuši, pa još jednom. Stavio sam novi ležaj i pogledajte. Sada ne krlja onako kako je krljala. Još naravno ovo je sve bez ulja. Kad dođe ulje bit će, što kaže, bešumno. Sad se čekaju semerinzi. Naručio sam danas semeringe, sutra u 9 stižu semerinzi. Svi. I mislim da će sutra, ako bude sve po planu, sastaviti bus. Tako da bit će probna vožnja, naravno. A do tada, društvo, pozdravljam vas. Subscribeujte se, nemojte da vam bude teško. Like, subscribe, komentar, sve po redu. Vidimo se, ćao!